Dobro, gledam u koju kameru, evo mogu i ovde. Pa gde ste ljudi, pa stvarno. Pa dobro, kad nam dođe ove gošće, mi kažemo spremaju se, montiraju se. Ovde. Čekam braće. Čekaš braće da stignu, dobro. A grupa, Klon dolazi ovde kod nas u emisiju. Vidio sam da ste bili na Herceg-Novskom festivalu. Jesu. Kako je bilo? Fenomenalno. Stvarno. I utjeci fenomena, evo sad će Stanko Nemanja da potvrde isto. Dobro, pusti ti sad, sad si ti sam, evo sad si u vatri. Dok oni dođu, ko zna, možda ti zamutaš, pogrešeš, ne setiš ti tako dalje. Dobro, jeste zadovoljni kako je krenula ova karijera? Jesmo, kažem da su prošle te skale, bilo je fenomeno. Bili smo čak i gosti na koncertu Lexiton Benda i to smo isto odradili, tako da je za sad super. Dobro, a čekaj, koliko publike bilo tad na koncertu Lexiton Benda? Pa bila jedno 2000 ljudi, 3, sigurno. Dobro, jeste se držali za ruke preko koncerta? Pa preko koncerta treba. Jeste, bila. Evo su. Ulečite, bre, ljudi. Dobro, jel direktno iz kola? Zdravo. Ovako, usput, da se pripremim. Jedan, dva, tri, čao. Zakopčavaj se, skine se to. Evo, pita njega, jel sve u redu, sve pod kontrolom? Vidiš da nije. Spašava ti. Dobro, kaže, pevali na koncertu Lexitonog benda. Jesmo? Jeste, bilo dobro. Bilo odlično. Nije bilo treme kao? Malo pre. Pa možda mi na Music Weeku je bilo više čini mi se. Da, bili smo i na Music Weeku i tamo bilo. Tamo bilo malo više. Sami ste nastupili na Music Weeku? Da, da. Pred koliko publike? Pa bilo je, ne znam. Dosta. Dosta je bilo. Ono ušće, onako sve je popunjeno. Jesu bacali ove donje delove grde na vas? I gornje donje. Pa ima nešto na snimu. Harry Styles, sad na posljednjem nekom koncertu ide ovako i nekom ubacio meče. Nije bio zadovoljan, jel? Nije bio zadovoljan. Mogu ti mečići da budu i teški, da ti kažem. Koja nam je nova pesma koju pevamo danas? Nisam ti ja taj. Koja nam je nova pesma danas? Nisam ti ja taj. Nova pesma? Nisam ti ja taj. A ko je taj? Ko je taj? Ko je taj? Izvolite na scenu. Idemo pevamo novu pesmu, a poslije još malo pričamo sa grupom koja se zove Klon. Da. Dođiš malo. Moram nešto da vas pitam. Pevali ste na Music Weeku, ovako se okrećemo pro kamer. Pevali ste na Music Weeku, pevali ste Lexiton Benda. Jesu krenuli neke tezge? E pa, ajde ćeš ti na mene tu. Dobili smo, ovih dana smo dobili par poziva, nešto pred kraj godine, nekih par korporativnih, što se kaže, proslava. Ja znam, devojački večeri. Sa nekim programskim repertoarom, tako da malo se sad spremamo za to. Ali su nam rekli da budemo bez majci, onda gledamo da odbijemo. Kao da ti kažem, zovite se vatrogasci. Ja, čekaj da pitam, ti pisao neke od najvećih stvari koje je pevala grupa Hurricane? Neki. Ne, ajde, koje se, šta si sve napisao, reci? Pa bilo ih je dosta, skoro sam ja nešto... Jel onaj, se revizi onaj... Između ostalog. Između ostalog i Loko Loko, jeste. Dobro, a su ove obe pesme koje smo čuli tvojih rukodela? Jesu. Dobro. Dobro, kad će da izađe taj CD album ili kako se to već sad zove? Pa u principu, spremamo singlove. To je sad nekako plan. Ovih dana smo baš u studiju pa se nešto veća, da li demo broj 1, demo broj 3 ili demo broj 17 da izađe prvi. Tako da, ovih dana pada odluka. Ali ja se nadam... Znači mesec dana, prilike da izbacimo. Tako, mesec dana, dobro. Vas dvojice ste zapostavili manekinsku karijeru? Pa iskreno, onako... Ali iskreno, vidiš da nisu. Radimo neke kampanje, ali da, ali smo više u studiju sad. Dobro. E sad, ono što hoću da te pitam, a znaš sigurno, si nastavio saradnju sa nekom od članica grupe Hurricane? Jesam. Pa manje više sa svima. Čekaj, sve tri pesme nove si napisao? Nisam sve tri. Nešto snimamo vokale, nešto miksamo. Ovo, Ivana izbacila juče svoju prvu pesmu. Čekamo je ovdje kod nas. Koju jesam. Ovo, ja radio, tako da polako. Oni su sad sve tri nekako se pronalaze. Što se kaže, sve iz početka, a opet od nekle nastavljaju, ali ja mislim da će se one, bar iz mog ugla, sve tri vrlo dobro znači. Ja sam siguran i želim vam da ta karijera nekako krenula uzlaznom putanjem, ali da dosignete te najviše nivoje. Uopšte ni ta evrovizijska scena ne bi bila loša. Ne bi bila loša. Sa majicom. Ne bi smo se majicom. Sa majicom. Na kraju skenja. I onda poslije toga da kažeš, pa ja sam taj, ja sam bio na Euroviziji. Idemo na kratke reklame, a onda slušamo novi singl i novu pesmu grupe Klon. Da vam kažem, kad su u pitanju Klonovi, da je sve tako kako izgleda, pa ni to ni loš, ej. Ta budućnost nije tako, što bi se rekao, ružna, lepa je. Nama je bliska. Reklame, pa idemo na novu pesmu grupe Klon, nisam ja taj.
krenuo s program. Evo nas. Sad kaže, mene uvukli prvog, ovi čekali. Pa što vidim kako ti kažem, nema to, štiklom na vrata. Ideš i odmah se desi. Pravi diskoteka. Možeš i ti klon da budeš da... Ja, teško. Gledaj, sve što su me hvalili... Sve što su me hvalili... Čekaj, stavi ga ovako, dvoje crnih u sredinu, ja ću ovako... Sve što su me hvalili pada u vodu. To vidi, kaže neki opon mladio se, pa možemo se... I ja stao pored vas i... Ništa sad. Nema veze, gledaj. Nisam ja taj, a u stvari ste vi ti koji treba sad da nam predstavite. E, gledaj. Druga sreća kod nas. Kažu treća, ali neće, valjda treći put. Druga sreća, pesma, Nisam ja taj, a posle idemo u Mi danas. Video sam i Von ulazi ovako igra, što znači sve pod kontrolom. Idemo, Nisam ja taj, želimo vam puno uspeha da nam dođete ponovo ovdje u emisiju. Hvala. Pa da i više pevamo i da se družimo više. A do tada, nek pada na scenu sve što treba da pomože. Brojevi telefona i slično. Hvala puno, vidimo se sutra, posle idemo u Mi danas. Izvolite. Hvala. Dajte, pošto kažem nisam, pa ja sam taj, obzirom da sam sam danas, koji mora da vam kažem na kraj kako je vreme u Srbiji. A sreda, rekli smo, najniže temperature jutarnje 1 stepen, najviše u predelu Kopernika 8, ali u ostalom delu Srbije, od istoka do zapada, bio od severa do juga, preko 15 stepeni i tu na severu 19, 15 na krajnjem jugo Srbije, negde u centralnom i u Beogradu 20 i 19. Četvrtak i petak, što bi mi rekli odavde, pretežno vedro, kiše nema, jutarnje temperature ne ispod nule, a dnevne sigurno preko 20, osim u jednom manjem delu Srbije 12. Kopaonik, Sjenica, što bi rekla Aleksandra, to je preporuka. No, slušajte nas i svaki put nego što izađete napolje, ipak otvorite prozor, pogledajte kako, jer mogu ljudi da vas slažu. Ne samo mi, nego i oni koji nama kažu pogrešnu neku informaciju. Do tada idemo u Mi danas.